Vreme je za razgovor sa našim gostom u studiju. Imamo dva gosta. Prvi od njih trener košarkaša Metalca, gospodin Vladimir Đokić, kojem želimo dobro jutro i dobrodošlicu u naš studiju. Dobro jutro, ako je jutro. Hvala na pozivu. Jutarnji program, da. Povod za dolazak u studio je svakako ono što se dešavalo u ovoj sezoni u ABA ligi. Metalac je i pored svih peripetija kroz koje je prošao, ipak uspeo da sačuva status ABA ligaša, bar za sada. Pa ako bismo mogli da se osvrnemo na ovo posljednje kolo i na rezultate Metalca u ovoj sezoni, 10 pobjeda, ipak je bilo dovoljno da se sačuva status ABA ligaša. Jeste i dobro, treba budemo svi ipak na kraju zadovoljni. Jedna jako čudna sezona, druga u najelitnijem rangu takmičenja. Prve sezone smo onako ušli administrativnim putem. Druga je, očekivali su svi opet da ponovimo iste igre, iste rezultate, ako ne i bolje. Međutim, organizacijono i kao tim i kao klub jako smo kasnili, jako smo nespremni ušli u ovu sezonu. Imali smo turbulencije, imali smo par pogrešnih poteza u tom nekom igračkom smislu gde ja snosim najveću krivicu. Imali smo probleme u ekipi, u timu, povrede, bolesti, napuštanja, ali smo na kraju ipak uspeli da obezbedimo taj opstanak i ono što je najbitnije, uspeli smo da promovišemo par mladih igrača, da dokažemo da su oni kvalitetni, jako kvalitetni igrači, perspektivni, i mislim da Metalac i svi u Valju treba da budemo prezadovoljni uspehom koji smo postigli. Znam da ne volite da izdvajate pojedince i njihov učinak u toku ove sezone, a da li biste mogli da nam kažete, pogotovo kada je reč o tim mladim igračima, mada svi su oni pokazali da imaju kvalitet i da su pre svega odlično selektirani i da s pravom nose dres Metalca. Naravno, bilo je i među njima u toku sezone i nestrpljenja i očekivanja šta će biti, kako će biti rešeni problemi, ali to je očigledno nešto što ne prati samo Metalac, već i mnoge druge klube. Pa da, sigurno da smo onako izbacili prvi plan Rakićevića, naravno ne mi, nego on sam svojim talentom, radom, zalaganjem, zaista iznao je skoro celu sezonu na poziciji playmakera, što mu sigurno nije prirodna pozicija. Uspeo je da se izbori sa daleko iskusnijim i kvalitetnijim igračima, starijim, mislim, po tom iskustvu igranja. Nikada pre nije igrao na toj poziciji, ali eto, uspeo je u jako bitnim utakmicama, u bitnim trenucima da odigra jako kvalitetno i da iznese tako važnu ligu u nogama. Kudlešić je dokazao da je vrhunski igrač, da je već sazreo i za ozbiljnije veće domete, uz naravno Jevtović i Majstorovića, koji su centarski tandem koji želi svaka ekipa u ovoj ABA ligi. Zaista su izneli onako jedan ogroman teret. Jošilo, standardan igrač koji zaslužuje moje izuzetno poverenje u tim nekim odbranjenim zadacima i jako kvalitetan kao čovek, tako da to su igrači koji su izneli veći deo prvenstva. Uz mladog Kočovića koji je imao par dobrih utakmica, ali par utakmica na kojima nije baš izneo onako kako sam ja to očekivao. Uz Gabrića koji je onako ostao nepoznanica, koji je došao ovde kao mladi reprezentativac Hrvatske, pružao je odlične partije, ali imao i slabih. Sve u svemu, ja sam jako prezadovoljan njegovim odnosom, zalaganjem. I ono što je najbitnije, ti igrači su ostali ovde. I to je onako mene ispunilo u sve probleme koje klub ima. Oni su ostali do kraja Jadranske lige i eto, uspeli smo da obezbedimo taj opstanak. Naravno, povratak
Todorović je bio jako bitan za i u par utakmica je odigrao jako kvalitetno. Čampara je malu priliku imao, ali ipak dokazao da možemo da računamo na njega ozbiljnije u narednim sezonama, tako da sam zaista onako jako zadovoljan učinkom. Da li biste prokomentarisali tabelu u ligi, znači prve četiri pozicije, Budućnost, Zvezda, Cedevita, Mega, šta očekujete u njihovim borbama za trofej i eventualno komentar oko ekipa koje su ispale Sutjeska i Tajfun? Dobro, ekipe koje su ispale ne bih komentarisao, jel su, jel tako, oni su tek ušli dok su otprilike osjetili kvalitet i šta im nedostaje, izgubili su par bitnih utakmica i tu su gde su. Zvezda i Cedevita su ubedljivo dve najkvalitetnije ekipe, ali su platili danak igranja Euro lige, što Budućnost nije imala i Budućnost je onako ispala isto jako kvalitetan tim. Međutim, imali su vremena da rade, da se odmaraju, da napreduju timski igrački, zasluženo su na prvom mestu. Naravno da je Mega jedno veliko iznenađenje, ipak znali smo svi da imaju talentovan tim, mlad tim, ali da će ovako dobro igrati, što je naravno zasluga Milojevića, ja mu čestitam na tome, želim puno uspeha i u play-offu sad protiv Budućnosti. Ko bi eventualno mogao do trofeja najpre? Ja mislim da su ipak Zvezda i Budućnost favoriti u polufinalnim mečevima, a onda u finalu ipak malu prednost dajem Zvezdi. E sad, sve ovo što se dešava praktično sa završnicom ABA lige i Euro lige u kojoj se takmiče, u kojoj Crvena Zvezda očigledno ima sve izglede da se plasira u završnu fazu, odnosno top 8, top 8. Šta će Metalac raditi za to vreme? Kako ste se organizovali? Šta ste planirali? Pauza je, kako ste rekli, u pripremi razgovora bit će poprilično duga. Da. Pauza je poprilično duga. Start KLS-a zavisi od rezultata Zvezde. Nekako sad najavljuju da će start finala ABA lige početi otprilike 29. aprila tek. Znači imamo zaista dosta vremena i da se odmorimo i da se konsolidujemo u timu, da dovedemo par eventualno pojačanja i da oni uđu u trening, da se uklope u ekipu, u atmosferu. Nadam se da ćemo uspjeti sve to. Problem je što nećemo imati s kim da eventualno igramo prijateljske utakmice. To je onako jedan od problema. Probat ćemo eventualno da pronađemo adekvatne protivnike, ali teško. Zaista teško, jer većina ekipa se tu u Srbiji odmah i raspušta. Ovi koji igraju KLS nemaju timove, tako da vidjet ćemo kako ćemo to na kraju desiti. Evo, nemamo mnogo vremena, samo za kraj da prokomentarišete čestitke od svih, naravno, za prikazane rezultate u 2015. godini i za trofej za najboljeg trenera. Trebalo je i od grada da dobijete priznanje, međutim, zbog prekida sednice, očigledno će to morati da sačeka neki drugi trenutak, ali definitivno će se desiti. Ne znam za to, zaista hvala vam na čestitkama. Ja sam naravno zahvalan Metalcu koji mi je pružio priliku, zahvalan sam podršci koju sam imao u ekipi, u timu, u gradu, u igračima, u upravi. Zahvalan sam jako Košarkaškom savezu Srbije koji mi je dao priliku da budem trener mlade reprezentacije, osvojili smo to zlato, ponosan sam na to, presjećan sam, samo jedna obaveza da radim još ozbiljnije, još jače i da idem dalje. Hvala. Hvala puno na gostovanju u jutarnjem programu, nadam se da će biti prilike kad se završi i srpska završnica lige da porazgovaramo i da možda dovedemo u studio sve igrače kako smo to nekad praktikovali. Mogli bi to da uradimo, odazvat ćemo se pozivu, rado. Hvala još jednom. Hvala.